Poštovani gledači, ке нафрлем ке топката во 16 метарот од Вардарот. Топката ке го прими Васил Оринго. Јао, шенкрат ми понауляј. Ма не вем. Чекай, јас се са побрка, јас сам треба да ставим кој Македонац. Драга наши гледатели, ево нас у радној атмосфери, што реко птица дошла у Тровишу. Јас сам директно из... овега, Веше Раја. Ер Раја не зна кад ја девам, то се зове Веше Раја. Бија сам до Веше Раја. Да, Веше. Тако или Шорша Раја, или Корона. Да. Коруна, да. Како ќеš. У сваком случају, ево нас опет и ту ćemo biti редовно, догод не победимо или ми, или она. Yeah, а кад се питате кај е она, она е... Коруна. Тако е. Вирике Загорец Коруна. Da. Čapava nas je koruna. Koruna. Da, je. E, tako da sam stija reći, eko, vlada je donesao nove, ča ti imaš nešto za cugati te, če to? A da, češ. Ne, to je domaća rakica. A to je džin, ne moja džin. Ma nije ti džin. Ma džin je moj stvar. Mašina, žela boca de džine. Ma žela boca de rakija ti. E, la boca de džine, rakija domaća, de džimino, de žmin. De džimino. Ja, le reporte štartento. Treba pozdraviti Albina, maču. A je Albina. Da, da. Treba reći da je sve lipo, da mu želimo puno sreće i zdravlja, da puno hoževam neke gre na oko. Da. Nek se ne drži toliko distance. Ja ga nisam vidio od kad je se pojavio korona, on je pošao u korunu. Trebalo bi pozdraviti sestru Zagru. I sestru, da. I Nadiju treba pozdraviti puno, že živi toj... Zara. Prima Zara, fina Zara, kako se u Zari i Splitu, da. O, oni gredu, to će, imamo to, imamo kafići, imamo kafići. To je Agim kafići. Agim, aha. Si čuo za kafići? Kako ne bi si čuo za Agim kafići? Krasnići i kafići, dva brata su bili. Aha. Da. I onaj treći ti je bio Virmani. Agim Virmani, Ljah kafići. Tako je, tako, dobro si rekao, da. I ovaj tu, kako... I ovaj Proleteri. Ma ne Proleteri, ne Proleteri je Mađar. A je. Ištvan Proleteri. Da, dobro, malo da. Uglavnom, eko vlada je donesla nove mjere, gledaj kako mi je daleko mikrofon stavio. O, ma čekaj, ma se dobro čuje. Da. Da, ne brinite ništa. Uglavnom, sad previše si prema sebi okrenuo sad. Ma sve pet. Sve pet. Stio sam ti reći da sam gleda Vilima Ribića. To je sad moj novi favorit. A da? Da. Zove se Vilim Ribić, ili to znaš kako bi to pošlo? Ono, da. Pravi ribić. A, je. On je baš ribić. On čapiva ribe. I to velike ribe. Da. I taj Vilim Ribić, to je hrvatska varijanta bombaša. A znam ja bio Boško Buha i imao ova riba. Da. A ovo je ribić. A nisi ga osjetio kad je bio štrajk u školama? Pa, ja sam ga već tada osjetio da... Ja sam skužio sad u ovom zadnjem otvorenom da je on jedan žešći lezi lebe da te jede me. Kad je on rekao da svi mogući privatnici, pazi da su svi kapitalisti, ej, kega god ja znam da od njih deset, devet je, ma svih deset, jedva živi, ej. Svi su sad sa nula kuna ili dvije kune ili pet, ono će imao, a on kaže, pa nek voze Bentley, pazi, je Bentley da voze. Da, je Bentley. Da, je Bentley, je ribiću moj, moj mići, čići, ribići. Da. Baš mi je ribić, mi je, oduševio me, te kažem. On kaže o toj poduzetnička klasa, on to zove, pazi, ono dva tipa, Mario, Mario Brižan, ono ima dela kako i Bricao. Znaš, u Sutivancu. On dela kako i Brico. I ima ukupno mjesečno 4 milijara kuna, od toga 3 da državi. I sam milijar, Marija ista ona dela u vrtu, i onda oni to, i on kaže, to je poduzetnik, poduzetnička klasa. A oni gladijator. On gladi jaja. A znam ja to. I on ti onda još dođe onako prepotentno i to govori ovim poduzetnicima, tim našim brižnjolama, koji imaju paušale ili ne znam, čak i jedva žive, i onda on drži predavanje, pazi. Zauzme gard ko u avionu da je, ko u aeropranu da je. Aha, da. I to first class. Kakav lik, ej, stari, on govori. A bilanca kaže, ovo sam zapisao, bilanca njegovog sindikata je ukupno 13,5 milijuna kuna. Ne, lažem, pričam budalaštine. 102 milijuna kuna imaju. Sa time oni manevriraju. Od toga,
13,5 milijuna kuna ima na bankovnim depozitima. Šta, sindikat? On, da, sindikat njegov. Da, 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 oni, vjerovatno, nikad nisam vidio tu hižu njihovu. Ja pretpostavljam da je to neka ogromna kućelina u kojoj klate jaja zajedno. Klati jajatori za zove. Da, da, klati, da. Idu kao, Ante, saš ti malo klatiti. I on ga, opa, Viki, znaš ono, sjajima. Ko ona igra, kako se zvala ono, igra, znaš, spucom kad udaraju one čunjeve. Da, da. Tako oni bija protiv toga da Ribić je bija protiv tega da Plenković da kako općen težimo sirotinji. Jer prvi put od kad ja znam za sebe država ni kemu ništa dava i daje, pazi. Da. I sad to treba pozdraviti, reći, čuj, ovaj Plenković kakav god da je HDZ-ac, ali i oni, Beroš i ovi, ja skidam kapu, stvarno. Ja bi volio vidjeti kako bi se SDP snašao. Ne, to si dobro rekao, nego ja samo gledam da li će država imati poslije od kud se izvući te pare. To mene nije briga, i ovako i onako, otkad znam za sebe njim daje, ma šta će propast država? Ako ne kako? Budu imali za svoje... Pa ja sam se iznenadio da uopće imaju. Tekuće troškove, znaš. Ma ne brini ti. Da. A šta misliš da on Marić samo izvadi karticu i da? Ne znam, ja čak ministar. I da, ja sam samo... Kako rješava to? Pa ne znam, pa postoji nekakav devizni depozit, postoji valjda nekakve zlatne rezerve, ne znam, ja se ne kužim u to, ali činjenica je da su muzli, i on ima dozvoljeni minus, pretpostavljam, a Ribić nije za to, jer Ribić bi samo da njemu, on je rekao, mi državni službenici, zaposlenici u visokoj, toj naobrazbi, mi moramo zadržati, ne? Čuo sam da je bija portir nikad. A ja ga se sjećam još iz Juga da radim se posao možda ko ne greši dušu. Uglavnom, i tako imaju, 13,5 milijuna kuna imaju u bankovnim depozitima, a pazio, a 45,5 milijuna kuna kod pravnih osoba koje objavljaju poduzetničke djelatnosti. Pazi, on kreditira lagano. Da. To je stari moj Ribić je navuka na sebe. Mene dugo niki ni toliko iznervira kod taj Lik. Vidiš da se i Sever drži odmjereno. Svi. Pa sad su se pokazali ti sindikati kao veliko niško riziko. Da. Vano, apsolutna nula bodova. Kad razmišljaš malo o njima, kad bi oni trebali slati u zaštitu radničke klase. Ma jebe se njima, stari. Briga njih, boli njih, ona stvar za radnike. Kitopsina, da. Boli njega kitopsina. Da. To je stvarno ono... I tako ti kaže, ja sam ostao šokiran, sam mislio, sva ćeš uvijek kad ono riba, pa ne možete vi te Bentley vozite, pa prestanite se isplaćivati dividende. Koje dividende? Niko ni... Od 90% ljudi ne zna šta je dividenda. A dobro, on misli na ove veliki 7 firmi koji jedine rade velike. Pa da, i onda mu se pojavi onaj tamo koji ubije Indormija lupi. Imaš takvih ljudi. Da. Kad počnu govoriti, odmah ti se počne skoro. Onaj Darinko Bago. To je vječiti direktor. Da, od kad ja znam za sebe, da. Taj tip je direktor. Ma daj mu Željezaru Sisak nek upravlja s njom. Da. Ne nego ti njemu daš Đuru Đakovića, ti njemu daš Končara. Ili recimo ova mala jedna iz Istre, u Inu je staviš. Ma nema problema. Da. Ma nema problema, odi delati u Tupljak. Da. Vodi jednu onako firmu, recimo Istra Plastiku, digni iz mrtvih. Da. Napravi od tega firmu. Da. Ili tvornicu oko to. Si dobro rekao kao Bistra Plastik, plastična kirurgija, malo izvuci to. Pa to. Ja vidim ti si dosta smiren, tebe to ne, vidim, ja tebe to ne uznemiravam. Nema, ja sam... Ja na silu, ja vučem to kako bi ja vidim Ribića. Si čuo da je porasao ljekarnama tablete za smirenje i za... Te, nisam to čitao. Ja sam pija kupi, pa nemiš mi niš, meni samo uho. A ne, tebe ne dir... Ma ne, meni suši grlo, onda ja to ne moram. Da, ja sam pokušao se iskulirati sa par tableta, ma ne gre to meni. Da. Meni gre samo za spati i to je drugo niš. Da, ja sam za tablete za mirenje, ne za smirenje. Aha. A imaš tabletu za metar, da ti odredi kolika je distanca? Ne. Dobro, apsorbirali smo Ribića. Ribić je jedan onako fin čovjek. I reka sam, ni baš sindikalista za više za svoju guzicu, bi se rekao, znaš. Da. Daj ti da ja zaštitim za profesore, a hoće puniti proračun, neka to, nebitno je. Njega nije briga, tebe briga, pazi, ti kažeš, aha, kako će to država platiti, ti se brineš, a pazi, on sindikalat, zadužite se, veli. On kaže, idite, zadužite se u Europu. Da. Znači, dok on živi, on će se stvoriti svoje dici i je već stvorio 4-5 stanova. On rekao, ministar prosvjete stari. Da. I taj lik je pazio sindikatu.
I vi, građani, drugi put istoga podržavajte. Budite za njega, budimo protiv političara. Ma da, a svaki političar kad gre na izbore si da svoj mandat i kaže ja sam Pero Perić, iz Perići, Peričići 14, i ja sam taj taj. Ako ćete me birat mene ili Marka Marića, Marići 14. Da. Marići, izaberite. 14. To je povijek kampanada. Da, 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 to je ovaj isto. Izaberite. Naš ministar financija, mislim, tamo je Marić. I oni dojdu, ali ovaj sindikalac, on ni nemu ne da mandat. On li pogovadi jajator i ide on dalje. Ej, taj mi je, ja taj mi je napunio on, on, da, sva jaja za Uskrs. Za jedan i za drugi Uskrs. Ja sam ga skužio kad je bilo ono štrajk profesora i nastavnog osoblja i tako dalje. Kako? Ali nisam htio ništa reći, onda će reći odmah si protiv profesora, nastavnika i obrazovnog sustava i čistačica, razumeš, i direktora i javnih djelatnika u školstvu i drugim prirodnim i pridruženim djelatnostima. I onda sam rekao, ajde, sad čekaj. Ajde, ovo ponoviš, ja te, ja te vodim na večeru. Biraš ja, restoran. Snimlja TV Nova sve. Ne, ne, pa ponovi, ponovi cijelu zlu. I tako sam rekao, evo, gre stožer jučera, pa ti si bija načela tu temu, gre i sad govori o kafićima koji delaju u Dalmaciji, pazi, oni na crno i na veće vidim ovoga kantadura Vuko, kako se zove? Koji Vuko? Vuko, onaj će kanta... Ča... Vinko Coce? Ne, Vuko, Vučo. Vuco. Vuco. Čekaj, Vuco se zove. Vuco, Vuco. E, čekaj, čekaj, sad si me malo zbunio. Vuco, evo me, sirotinjo, tu sam, evo, sad sam ušao, evo, potrošim, inače trošim po 10.000 eura, a sad trošim, koliko trošim, Ante, koliko trošim, a trošiš 1.000 kuna, 1.000 kuna sad trošim, evo, tu smo inkognito u zatvorenom kafiju, gledaj, s kamerom švenka, cilu, štariju, svi piju, nema nikakvih problema, i taj Vuko, ti govorim, i on, on prvi stimulira, on je kantadur. To onda ovi drugi dečki, oni imaju uzor, oni vide ča moraš učiniti, kapiš. I tako ti gleda i oni piju, ej, stari. Kako ti je rakio? Ne pijem rakije. Ne. Ja pijem ovaj... Dobre, sad ću se ja isto posijel na jedno... Ono... Popizdicin, znaš taj si vidio? Popizdicin. Da, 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 da. A ne mogu to cenzurirati, tako da se zove lijek. Da. Poslije, zbudio si malo sa tim Vučo, Aleksandar Vučo ili ne, Katarina Vuco. Bila... Kako, ja ne znam kako se zove, ne znam, ja sam ga vidio par puta, ono... Ja sam... Volim piti, volim piti, volim piti i ljubiti, takvoga me majka rodi, takav ću i ostariti. Da, znam, znam. Sam, znaš to, ja sam dugo mislio da, da, da mu je to nadimak, to mu biti prezime, vjerojatno. Samo ste mogu sjetiti imena. Ja samo pjesmu, znam, njega sam vidio par puta, znam da mu mali igra nogomet za... A da? Da, igra je za Rudeš, pa su ga popeljali u Alaves, u Španjolsku. Da, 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 mislim. I sad ne igra Nidri igra, ali... Slabo, da, slabo, koji njegov tac, Boštarijah. Da. Tako da Dalmatinci, sam rekao, oni bi mogli da konačno sad kada je ovaj stakato, kad se niš ne deva, kad mora biti kući, sa stvarno mogu se pjevati Maslina je neobrana. Da, da. Maslina je neobrana i oni stoje i gledaju iz Ponistre. Da, da, da. Cijela Dalmacija na Ponistri i gleda kako kolati maslina. A u Istri delaju gredu ono, znaš, kada dobiju taj vaša pašare, onda pasaju i poberu jedno malo ujke ili srede ujke. I tako, a dalmoši pivaju maslina neobrana i popodne u zatamljene kafiće sa zatamljenim staklama, oni cirkaj, cirka roko. Kao kad je bombardiranje. Znaš, bio je cirka oko, nekad mjera, ma cirka oko 5 litara. A sad je cirka roko, jer to je roko prča ekipa. Cirka, roko. Meni je drago, ajde što se smanje ovim posla, barem tu u Istri, da naši stari ne stradavaju s traktorima, ovih poli ispod traktora, nađe na ovo nešto. Ipak toga neće biti se nadam. Ma misliš da neće. Tek će sada bježati od ovih policijoti, evo te, od vaša pašara i Auschwitz, kako se zove? Znači, mi gledam na Auschwitz, ja, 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 kao fran, ja. Yeah. Znaš, ono smiju se. Kao fondi. Sada reći, mamić je u Međugorju, pazi, tamo su se zarazile sestre, ove sestre, pazi, ove časne sestre. Aha, da. I onda je reka jedan svećenik iz Međugorja, i sinoć sam ga gledao. Ja vas samo molim da blago da gospodinu prepustimo situaciju našim. Situaciju našim strukturama koje će srediti
sve situacije. Naši će se časni, naši će se očevi snaći. Sako dobro, kao ono mamića pobrinite, sam rekao, malo maminja. Oni u Međugorju, kako se zove? Međugorje, da. Ne, Međugorje. Oni u Međugorju. On je tamo. Da. I on je smijenio Bijelicu, trenera. A kad je rekao koliko je Bijelica ima plaću, meni je slabo došlo. Bez obzira koliko? A dobio je do sada jedno 21 milijon kuna. A to su ipak evropske cifre sada. Ali stari, 21 milijon kuna. Ja bi nosan kopatu, ne učka drugi dio. Da, to su, kažem, evropske cene, Liga prvaka, Liga Europe, Evropska liga. Ali uglavnom, tako da ti ja kažem, oni brinu o tim časnima, rekli su da će se, one su, izvući će se, da su zaražene, da su dobile koronavirus, da će uz pomoć Boga, ja sam mislim, daj, samo i mamića ubacite malo unutra, da se i on izvuče, da bude sigurno džaba, da vam novci, moji si novci, ako dobiješ koronu, ako dobije koronu, može dobiti i bonbon. Da, kužim. A moraš biti spretan. Neka se spomenuo ove časne sestre i sveštena lica, mislio sam da govoriš o vidjelicama koje više ne vide Gospod. Sad ne mogu vidjeti. Oni su vidjeli svoga Boga. Ne smije izlazi Gospa, šta isto? Ne znam, Gospa je isto u karanteni. Pa to vjerojatno onda ne vide, nema. Gospa je u karanteni, do dalje. I onda dođe ovaj muje, kaže, kažeš, nema. Nema, kaže, di je ovo? Kade je ovo? Kade je, bre? Da. Htio sam ti ovo reći. Inače, katoličke vjeroispovijesti, znam to. Ma meni su jedno kika koje vjeruje, ja ti rekao, meni je teško došlo kad sam vidio da ću pasati najbolje blagdane će mi pasati. Ja sam mojio ful, znaš, mislim da Međunožje pa ušao u Međugorje i malo. Ja sam ti to stio reći, najbolji praznici će mi pasati u karanteni. Prvi april je bio prije dva dana, tri, i morao sam biti u hiži. Znaš što bin deva? Čine bin deva po Istri. Samo kuku, znaš ono ljude, bin strašio. A sad, onda mi dolazi Uskrs, pa dolazi pravoslavni Uskrs, pa onda dolazi 1. maj, pa pokoj tega dolazi 29. novembar, i ja sve moram u hiži biti. To je meni, teško mi je pao. I gledam kako su sad recimo taj Plenk je daš ovdje, Pula je nešto vin, pa ne vin, ovi gradovi, znaš, bića, ja znam, forša ću skratit, skratit će nama, ne? Mago da je u Mago ga daš ovdje ću. Čiši, kao što želim. Paša Nežega, daš ovdje, pićo mire. Paša Neže, paša. Raša Paša Neže. Da, dupli pasi. Da i kažem ti, i gledam kako bi Puli bilo dobro da imamo neke kadrove tipo Ferić iz SDP-a. Zašto Ferić? Pa on zna sa šoga, pa znam, on bi mogao napraviti lutriju od svega tega. Zaboravio sam da... Ajmo veća manja ekipa, znaš ono? Da. Skupiš sve poduzetnike, gledaš ko su ovi mladi političari koji bi napravili nešto bolje od Miletića. Recimo Ferić. On je vodio lutriju, pazi, bio je u pošti direktore, ni nikad deo u realnom sektoru, ali nema veze, čato ima veze, političari ranke ne rabe da rade, treba biti sposoban mladi. On organizira lutriju, recimo, i kaže, ajmo ekipa, veća manja, idemo tu, ti mali igre sa onim kuglicama, znaš ono prvo, kutija, nađi dvije kuglica, ti otvaraj tu činkvina u prvom redu, i mali napravi lutriju, svi poduzetnici se skupe, Da. Veća manja kompa, kao ona poker automatu. Da. I kužiš, u Forši mu je ostao dok je bio direktor lutrije, Forši mu je bubanj ostao. Pa može reći, poticaj od 10.000 kuna, dobija kuglica broj 20, ono Mario skoči iz kampana, ja sam dobija, znaš. Kako treba to malo dati živosti u ovim sumornim trenucima? Da. Ja tu najbolje vidim tega malega, znam ga, vidim ga, žgajo je. Da. Ne more doduše, znaš, ne riva se baviti on sa ovim izborima u mjesnim odborima. Ne stigne mjesni odbor Kaštanjer, tako da oni nisu pasali nigdje. A ne? Ne, ali ima šlif za odredit kako, recimo napisa je sram te bilo Miletiću, podijeli kafićima, mislim, privatnicima neku ovo, šta radiš ovo, ti kritiziraš nekog, pa evo Bernardić ti, tako da je ono malo čito bukvicu, ali ti kažem, za mene bi bio ja da sam vlast, ja bih zajedno rekao daj mali dođi ti to znaš, ti ćeš to zlivanje. Ti si kao pa stari moj lutri organizirati. Da, slaže se. Onda dalje idemo, Bandić, čenika Bandić, Bandić je rekao da je vrijeme za krvežu opet u registraturi. Trebate malo čitat. Mislim, Ante Kovačić napisa u registraturi.
Kako krveš? Da, Kovačić. I pokoje vidim, ja pokoje vidim Mario Marinića na Fejsu, drži knjigu na kojem piše u registraturi, a gore prekrižano piše da. Miroslav Krveža. Pazi, možda, vrat, treba se vratiti. Da ste križi, treba se vratiti. Treba se vratiti u Iskon, treba malo čitat Krvežu. Da. Jebate Krvežu čitat. Antu Kovačića stavije. Ja kažem, koji uštriši mu še, pazi, i o Aura. Ona njegova, pored njega, ona zamjenica Aura i uštriši muš. Ja sam bio dosta još mali jebat, ja sam se bojio. Ferkonja stvari. Ali ne, te Aure sam se bojio. Bila žena zmaj. Da, a Ferkonja je bila jebem. Da, isto je bilo te scene. Dobro, dobro je opisiva taj krvež od toga. Te scene, jer inače Ferkonja je bio čovjek koji je bio, imao ono neko oko. Ma znaju naši, naša publika. Naša starija, ova naša mlađa. Ma mlađa, jedino ko nema čat drugo deo će nas gledati. Yeah. Pazi, Poreć mi je malo, ima tri jedne afere, brzo ćemo pro Zoki, koliko smo mi, koji tajming imamo? Da vidimo. 21 minuta. Evo, sad ćemo mi to na brzinu. U Poreću je eksplodirao bankomat, u Poreću je jedan tip pozivao javnost na okupljanje i u Poreću jedna ženska se predstavljala kao doktorica iz Pule. Mm-hmm. Pa ćemo to na brzinu. U Poreću je eksplodirao bankomat u ulici Mate Vlačića, mora da je pukao od velike količine novca. On je akumulira. Ko šipak onako. Samo odjednom eksplodira. Da ne bi kipa rada je to kriminalci. Da, sigurno. Znaš kad neki na srpskoj televiziji ga gleda. Pa šta je bre, ovaj Vučić uveo ove mere. Pa sad će da se pojača kriminal. Sad svaka je mangup, svaka bitanga. Da. Može da dođe s oružjem, brate. Gde će da kamera da ga snimi. Sad će on da stavi masku i dođe lepo. Da. U Lidlu. I sve da povere, braće. Znaš, i on tako točno. Je naglo vijestio. O, tako da ovdje u Poreću se to nije desilo. A ovo Porećan jedan je pozivao na javno okupljanje. Koronavirus ne postoji, izađite ljudi van, slobodno. Joj, pa capa, Miki. I meni je drago da su napokon počeli, da je policija se puno napredaka vidim u ovih, od kada je od ta koruna došla. Vidiš ono kako sad odjedno može, je pošta, i možeš dobiti ovo preko, možeš plaćati sve, možeš doći, primiti račun, ovaj, onaj, sve možeš preko interneta. Da, tako da je policija napokon tu cyber službu. Pa sad više ne možeš ti napisati ovo svima, majku i ovima i onima, tebi, ovo. Da, opa. Dobar dan, misli iz policije. Da, pa ne možete baš anonimno pozivati na mržnju, na rasizam, na terorizam, zašto pozivati na okupljen. Objasni. Pa dobro, kažem ti, zašto si to radio? Morao sam. I tako da je ona iz Poreća, je zva ljude vanka i sad je lipo će biti unutra. Sad će biti, neće biti ostani kući, nego ostani u posebnim prostorijama. U posebnim prostorijama policijske uprave Istarske. Da se malo ostrijezdiš i osvijestiš. Dok ti se jaja ne centriraju ponovo. Ne. Ja bi tako da imaju moju potpunu podršku. Nisam nikad bio Poreć, naročiti policijski fan, ali poštivan u zadnje vrijeme državu puno više nego ikada. Da. I onda s druge strane ova je vikala u bolnici Pulskoj, radim kod doktorica i nema ničega, nema materijala, svi ćemo pomriti, one none brižne. A johe meni sin moj, nemaju namke me da živu, nemaju namke vode za dati. Ja ću umriti kod dovedem u špital. Doktorica je rekao, ona isporeća, ja policija. Dobar dan, će isporijeća, da, dobar dan, šinjorica, čao vi, delate lipega. A niše baš objavljen status kako nema dovoljno vata, kako nema dovoljno alkohola, kako smo jadni pijeli. I sad ćete u posebnim prostorijama ženskog odjela malo karinđati, bi rekao. Da. I ode žena i ona. I tako da čestitke policiji, hvala Bogu da ste počeli detektirati ki su ti i čadevaju i kad igredu. Da. Meni je drago malo za Božinovića, našeg čovjeka, da od kad je nastupa tako javno i tečnje govori, razgovara i misli, već, jer ti je teško grelo to javno nastupi. Dosta je ono i zamuckivo i zapinjo, sad već ide, prakse radi uvijek tako je. bolje. Pozdraviti ćemo još i Valtera, nje smijem Valtera. Njega zaboraviti, da bi mi neki dan makinu delati doma. I nisam uplatio niš. Sad rekao, tu nemaš ovdje, znaš, ono kriza je, stavljamo rekao, ma dobro, Fritz, ma šta sve, okej. Okay. Čekaj, Lampadine si našao nekako? Lampadina. Jer radi... Našao sam. Dobro, jer radi tu željezarija u gradu radi. Našao sam Lampadinu i odmah sam gambijala, tako da sve okej. Okay. I htio sam reći samo da Hrvatski nogometni savez dao po 200.000 kuna bolnicama.
ubio se, slomio se, naš prijatelj Davor Šuker dao je, ovo je Fran Mihaljević, 200.000, onda Split u Rijeci, Osijeku i Puli Fava, rekli ljudi, po konjenom konju se ne gleda u zube, ali opet to je milijon kun. To je milijon kun, to bi ni ja i ti da damo, bimo mogli. Ali samo da naplatim ovo. Samo da mi plati, da grad Pula, ovo će mi dužna. I to je to, da. E, to sve ti je tako. Još ako dođe Ferić, to će biti show. On neće sve igrati na veću, ma Ferić to sigurno. On ima bar 4 tipa na stoji koji bi glasali za njega. Pa dobro. A baš ću čovječe, ako bude on išao za gradonačelnika, iću ja. Da. Samo da mu dokažem da mogu ima više od njega. Da. Pa ja znam da ćeš mi ti sigurno da glas. Nećeš biti, da nećeš biti neki smrad. Pa me nećeš da okružiti. Pa rećeš, ajde Lorena, dajmo ga. To su dva recimo, ti Lorena. Ti Lorena, nikad ne može glasat, moj brat. Pa može i Darija navući. Pa ja ću 10. Ko? Darija navući. Dario nek dođe, Darija će mi da glas. Da. Ja ću 10 dobit, Intantor. Pa da vidimo. Da. A si čuje da su, da to ćemo pokojati, imamo drugu. A? Ništa, dragi gledatelji. Šta ćemo druge emisije čekat? Ako imaš neku dobru, nemaš. Ne znam, sad vidim gdje sam je zapisao, maknem se samo da vidim. To je Manić, Ferić, kada si pošao? Ma dobro ćemo druge subote, ajde. Inako će se neće ništa ono, desiti strašno aktualno. Pa sad sam ga već zabio, čas sam stija reći, paži. Da, ništa, gremo kja. Da. Dragi gledatelji, izdržite do sljedeće subote, jer mi sad snimamo emisiju u Cugu. Sad ćemo samo gambijate od djeva i vraćamo se ovdje djeva. Da, da. To ti je kako, devanje od hiže, ne? Da, sad ćemo izlazi svaki čas. Pa. Čuje, vojska, isto služi vojska u slučaju. Mm-hmm. Sad se javio, ja bi nešao za drugu vojca, četiri. Ako mi se možeš prekinuti, da, već. Da, tako.